Krizni štab je konstatovao da se broj novozaraženih svakodnevno povećava minimalno, što govori da usvojene mere deluju. Stoga se o njihovom ukidanju ili eventualnom ublažavanju nije ni razgovaralo. Mere su takve kakve su u ovom trenutku. One u ovom trenutku takve kakve su daju rezultate da nemamo povećanje eksponencijalnog broja novozaraženih. Moramo svi da shvatimo da je u ovom trenutku mere doprinose tome da nemamo veliko povećanje broja novozaraženih. Mi sad registrujemo 5000 ljudi na dnevnom nivou. Da nema mera, taj bi broj bio sigurno višestruko veći. I u ovom trenutku do sledeće sednice kriznog štaba i analize aktuelne epidemiološke situacije uopšte ne razgovaramo o popuštanju mera na ovaj način kakav je. Krizni štab insistira na striktnom pridržavanju postojećih epidemioloških mera i vakcinaciji kao jedinom načinu da trajno izađemo iz krize. Kažu da smo na primjeru Izraela i Velike Britanije videli da ta metoda deluje i da nakon dve nedelje počinje da pada broj zaraženih. Zato sada sve zavisi od nas koliko budemo poštovali mere i koliko se budemo vakcinisali, ističu u kriznom štabu. I oni koji su potpuno imunizovani i gde je prošlo više od 2, 3, 4 nedelje od potpune imunizacije, odnosno druge vakcine, praktično niko od njih nije životno bio ugrožen, niko od njih nije bio na respiratoru, niko nije imao izuzetno tešku kliničku sliku. Da li su se razboljevali? Da, možete da se razbolite, ali je osnovna poenta vakcinacije da se izbegnu teške kliničke slike. Krizni štab analizirao je zahtev Ministarstva prosvete i škola da se omogući prvenstveno đacima koji su od početka godine na online nastavi uz sve moguće epidemiološke mere da se ocenjuju u malim grupama u školama gde postoji takva mogućnost. Tako da će Ministarstvo prosvete u koordinaciji sa lokalnim samoupravama i sa školama pokušati da iznađe mogućnosti model da se učenici gde je neophodno da se ocene, a da mora da postoji lični kontakt između ispitivača i učenika, da im se dozvoli da obave ocenjivanje. Gojković navodi da će vlada uredbom omogućiti svima onima koji su potpuno vakcinisani i imaju potvrdu o vakcinaciji Srbije da ulaze u zemlju bez PCR testa i bez izolacije. Potpuna vakcinacija podrazumeva dve doze Pfizerove, Sputnik V i Sinopharmove vakcine, a jednu dozu AstraZenekine. Ista je situacija i sa građanima, odnosno sa ljudima koji nisu državljani Republike Srbije, odnosno sa strancima. Oni će moći bez PCR testa i bez karantina da uđu u Republiku Srbiju, naravno, ukoliko su potpuno vakcinisani vakcinama iz Republike Srbije. Gojković kaže da će krizni štab posebno raspravljati o merama za Vaskrs i to ne samo katolički, već i pravoslavni za 6 nedelja.